Ja, evo sad je već piće su na stavljena security, ja isto ove, ja sve je nalodano fino. Ima gore signs. Ja i kabinec su puni. Ja. Još treba pića da stigne. I fino piše svaka zemlja. To smo mi pravili ove za natpise, ja. Ja, i, ja. I ovaj desk, ja, za mašinu. Kako izgleda. Ja baš kažem ovo jedno, ono, kao da je za zubara ofisa, ne. Ja, okej. Okay.